Odlična partija, značajna pobjeda protiv ekipe od koje strepimo, ja bih rekao uvek kada dođe u Pirot. Pa da, ovo je bila odlična ekipa Prokuplja koja je uvek nezgodna i u gostima i na domaćem terenu, ali mi smo uspeli da iskontrolišemo njihovu igru i da ih svedemo u poziciju. Ne znam šta bi još rekao, da smo ispoštovali svaki dogovor sa članice. Ono što je važno za nas Piroćance da smo te večeras videli u pravom svetlu i da je to u stvari ono što je bilo značajno zbog čega si došao. Pa da, da, vidite, ja sam imao neku pauzicu i treba mi malo vremena da uđem u neki ritam, a imao sam i neku par povreda koje su se vezale, nisam mogu da uđem u neki ritam treninga, nadam se da će to biti bolje. I ono što sam te malo čas za radio pitao, sad i za sajt, da li si očekivao da si došao u ovakav sportski košarkaški grad? Ne, ovo je stvarno zaista super. Publika nas uvek prati i uvek je na visokom nivou. Ljudi iz uprave su super, sve, bukvalno sve. Još samo, kako smo malo pre rekli, da uđemo u prvu B ligu. Da, to je jedini cilj, to je to. Hvala i sve čestitke. Hvala vam.